Pa ko kaže ne može? Zamisli, poljubiš devojku samo jednom i ona odmah krene. Dešavalo se. Vlado Georgije! A možda i histerija? Momci, ona se dešava to neka za vreme vađa ljubavi? Meni stalo. Ali pazi, ja uopšte nisam ljubomoran. Kad bi devojka za vreme orgazma izgovorila Zdravko Čolić, Sergej Trifunović, to je neko da joj daš ono nogu i to ono u Hercegovačku broj 48. A kad kaže Vlado Georgije, to shvatiš da to tako prosto treba. Iskreno, Vlado je toliki kraj, da i meni nekad doće da ja za vreme orgazma kažem Vlado Georgije. Tako da, kad moja devojka i ja vodimo ljubav, mi uopšte ne brinemo što su zidovi u zgradi tanki. Zato što komši misle da mi odamo koncert sa trga. Vlado ima novi disk i zove se Daljina, a verzija za Crnu Goru je Divljina. Kažu da Vlado nema u sebi ipak ni trunke crnogorske krvi. To se priča, ja kažem, nije ni čudo, posle ovoliko infuzije na VMA. Da ima bilo koje krvi, bilo bi čudo. I znate šta, slušam njegove pesme. Sad ono kao, svi kažu da mu pesme liče na drugu. Ljudi, taj ko kaže da sve pesme Vlade Georgijeva su iste, te sigurno nije Vlado Georgijeva. Uopšte nije tačno da svaka pesma liče na prethodnu. U stvari iste su prva i treća, druga i peta. Znate ko najviše mrzi Vlado Georgijeva? Ono dugme repeat. Zato što kad neko stavi CD Vlade Georgijeva, svi misle da stavljaš pritisnuli dugme repeat. I nikoga ne dira. Vladovi akordi su toliko ženstveni, da kad ja kad bi sad svirao gitaru i uhodio neki akord, tužili bi me zbog seksualnog uznemiravanja. Gitare. Ali pazi, njemu je super, pazi, zamisli Bora Čalak ode u Finsku. I neki Finac priđe ili Laponac i kaže, a ispriče mi druže kao čemu ti pevaš. I sad Bora mi priča ono, ljuba, Luka sa nastavne strane, anđeli, pa ovaj otišao, pa se vratio, pa sve se dešavalo. Priča bi 3 sata. A Vlado celoku po svoju diskografiju možda ispriča samo potrošivši 3 reči. Došao jebo, popio espresso. Ipak mislim, voli Vlado Georgijeva, on je stvarno dobro lik, lepo što je ovde. A to što je lepo uopšte nije važno, mislim. Ja verujem da bi ga vi žene slušali da je mnogo, mnogo kad smo već kod toga da ja završim kako sam počeo. Jednom anegdotu vezano za more, pošto nisam išao pa sad moram da evociram uspomenu pred 10 godina. I neke godine sam bio sa rođacima na more, oni imali malog klinca našeg rođaka Miloša, tada imao 7 godina. I lepo legli i neki par je vodio vlastnu ljubu. Ko Ava Karabatić u farmi u Velikom Bratu. To je ječalo, tapete otpadale, luster se di, naš. Sljedećeg dana, doručak, svi ste mi skupili, ovaj mali kaže, a šta se to čulo cijelu noć? Mi se gledamo, čovječe, sad ne znaš šta da kažeš, klinac nije još pošao u školu, i ja se setim. To je bila roda. Kakva roda? Pa roda koja donosi decu. Tako ona zvuči. Aha, dobro. I sad mene krenuo tapšu pravno, cara i kao, ne znam, malo se ga slagao, a malo se ubacio isto istine. Svaka čast, ti ćeš da budeš pedagog i posutra kad budeš ti otac. Bilo je sve super, nakon 3 nedelje mali Miloš iz Ćuprije otišao u školu i naravno jedan od prvih časova bilo je Vitelina životinja. Usne Slavica, ja znam da nitrem kozu, ustane ova, ja znam ovo, znaš ti šta ti kravu, aj kravu, zovem se Jelena, Jelena. I to je ostala neka životinja, ustaje on, štenice, ja znam rodu da imitiram. Rodu? Rodu da imitiraš? Rodu znam da imitiram. Ajde, ja nešto čujem novo, nisam znao da je rod možda se imitira. Jer uz tebe. Mogu? Vlado Georgije!